Poštovani gledaci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Ona voli život i svaki dan proveden na ovoj planeti. Perfekcionista je i od sebe očekuje najviše, a u isto vreme ona je svoj najstroži kritičar. Smatra da su konstantan rad, trud i ljubav prema onome što radite ključ uspeha, ali i normalnog odnosa prema svetu i ljudima. Odrasla u porodici bogatog muzičkog nasleđa, sa 13 godina počela da piše, svira, peva. I od tada pa do danas muzici pristupa s entuzijazmom i željom da stvori nešto drugačije. Kada stvara, čini to u jednom dahu. Emotivna je, ambiciozna, strastvena i emocije su joj glavni saveznik. Veruje u ljubav na prvi pogled, obožava miris tek opranih zavesa u svom stanu, druženje sa sestrama, Chopinov koncert u E-molu, ustaje veoma rano i živi za ono što je za nju bitno. Žena zmaj, pozitivac godine, zaštitnik napuštenih životinja, kompozitor, pevačica, aranžer i producent Aleksandra Kovač. Jej! Divna najava, hvala. Svarno hvala. To je samo ono što si ti tokom proteklih godina svog javnog nastupa i života izjavljivala po raznim medijima, a ja skupila pa onako sastavila nekoliko redaka. Ono što smo primetile i što sam ti ja napomenula pre nego što smo počeli ovo snimanje, to je da se nisi mnogo promenila od svojih prvih izjava, da si ostala ono dosledna onome što jesi i onome što radiš i onome što ti jesi u suštini. Pa, ja od kad znam za sebe, imam vrlo jasnu ideju šta želim od sebe i od svog života i od svoje muzike. I negde sam još kao u stvari mala zacrtala jedan onako daleki cilj koji je i dalje tamo negde, još ga nisam ostvarila. A to je naravno da moja muzika se čuje širom sveta i da ljudi uživaju u njoj i u Srbiji, i u Evropi, i u Americi, i radim na tome naravno godinama i radit ću dok to ne uspem da ostvarim, ali nekako sam posvećena tome, posvećena sebi, posvećena svojoj muzici u potpunosti i to mi je najvažnija stvar na svetu i samim tim onda nema mnogo skretanja, nema opuštanja, nema odmora, nego radiš, grabiš život i pokušavaš da uradiš ono što želiš da ostvariš. 100% u svemu, tako? Da, u potpunosti. Sada, nedavno si obeležila opet u javnosti za neke nepoznato, a za neke poznato, tvoj rad sa najmlađim Beogradski glas u pitanju, pa bolje ti da pričaš o tome nego ja da izlečim, odnosno da ja predstavljam nešto i da bude više da ja pričam nego ti. Beogradski glas je nešto što postoji skoro godinu dana. Jeste. Na radost malih Beograđana, ali njihovih mama i tata, a sada će o tom glasu moći daleko da se čuje. I Beogradski glas se daleko čuje. To nam je moto ovaj škole. Roman Goršek i ja, moj muzički dugogodišnji saradnik i producent i najbliži saradnik i producent, smo rešili onako, razmišljali smo o tome dosta dugo, moram da priznam, i onda smo seli i rekli, ok, imamo tu želju, imamo tu ideju da sve ono što znamo i svoje iskustvo koje smo stekli baveći se muzikom IHH i ja preko 20 godina i ovde, znači na prostorima ex-Jugoslavije, u Srbiji, u inostranstvu, nekako prenesemo nekim novim, mladim ljudima koji su tek na početku svog puta i koje treba usmeriti pravilno, da upravo napravimo jedno mesto, jednu školu, jedan divan prostor gde ćemo uspeti tako nešto da ostvarimo. I ja sam sela i onda smo polako počeli da čitamo, da se ja podsjećam sve ono što sam ja naučila i učila od vokalnih učitelja širom sveta, preko tehnika disanja koje sam radila, vežbi, gimnastike, takozvane disanja koje sam učila i napravila jedan onako vrlo stručan, vrlo ozbiljan program koji nije lak i ja kada polaznici novi imaju prvi čas, ja kažem ovo neće biti, evo posle dva časa smo postali poznati na televiziji, smo pevamo ovamo, pevamo onamo, nego radimo na tome da prvo naučite da dišete, da postavite pravilno svoj glas,
da radimo na svakom onom najmanjem detalju pravilnog pevanja, od dikcije, artikulacije, dinamike, ekspresije, fraze, samog, znači, disanja, koje je negde osnov za pravilno korišćenje glasa. Tako da neće biti lako, bit će užasno zanimljivo, smejaćemo se, ali ćemo biti disciplinovani i raditi svaki čas i davati svoj maksimum. Tako da je to jedna onako kombinacija veselja, opuštenosti, a opet negde moje onako strogoće i želje da im u takvoj jednoj skoncentrisanoj atmosferi objasnim o čemu se radi i da oni radi, da se trude i da to nauče na najbolji mogući način. Jesi stvarno stroga? Jesam. Ali stroga i... Pravedno? Pa ne, oni kažu da nisam stroga, ja mislim da jesam, ali su oni vjerojatno već navikli jadni na moje stalno... Ali nema mnogo priče, oni su vrlo disciplinovani, nema ono kao sad pričaju na času, nezanimljivo i to, pošto je stvarno zanimljivo štivo i... Da, najveći broj je tu zato što realno želi da nešto učini za svoj glas ili za svoje muzičko obrazovanje. Tako da jedna onako pozitivna priča, i tu su deca od 6-7 godina pa do, evo, najstarija učenica nam ima 53 godine. Tako da jedna onako različite su grupe, naravno, u pitanju i radimo dva puta nedeljno, po sat vremena. Uspeli smo napraviti u stvari i hor Beogradski glas, posle samo 3 meseca, jer je količina talentovanih i ljudi i dece neverovatna. Ja nisam zapravo znala, nisam imala dodir na taj način sa mladim i starijim ljudima i prosto sam ostala onako i oduševljena i iznenađena i shvatila da, eto, možemo da im pružimo šansu da pokušaju što znaju i umeju na najbolji mogući način, na to je upravo ovaj album koji je izašao samo posle 6 meseci rada škola. I to je malo atipično kada si ti u pitanju. Kada su tvoje pesme, mi ih čekamo godinama, a onda za hor nema problema, evo ja ću to pa, da ne, uredim sve. Pa ne, stvarno smo bili inspirisani. Stvarno je onako bila, prosto greota je bi bilo da oni... nemaju mesto, prostor u medijima, na albumu, na CD-u, da ne pokažu, znači da im ne pružimo šansu da pokažu što znaju. Jer je tu ima pevača i od 6, 7, 12, 13 godina i mladih dama od 21, 22 koje pevaju vrhunski, koje su ozbiljno radile na svom glasu i koje žele time profesionalno da se bave. Ali što je najvažnije, ovim smo zapravo dali izbor publici da sluša kvalitetnu muziku, da sluša neke nove mlade ljude koji su tek na početku, i ono što je najbitnije, njima je data šansa. Sad su oni na početku svog puta i imaju nešto što kažu, ok, ovo sam ja otpevala, trudila sam se za desetku, tako je, kako se zove album. Tako se zove album 10. To će nas uveseljavati ovog leta, sasvim sigurno, i pravo nekako, neko je prokomentarisao od mojih kolega, pravo vreme za jedan takav disk, jer će imati razloga da se boji celo leto tim lepim pesmama. Jeste, užasno pozitivno. A kada si ti u pitanju, šta je tu novo? Ima li nešto drugo aktualno kada je tvoja lična muzička karijera u pitanju? Pa, moj album je izašao pre, boga mi, neki 5-6 meseci u mojoj sobi i njega smo, pa, dugo smo ga spremali, ali... 2006. 2009. Ne. Slušaj, decembra 2009. godine, ali smo ga zapravo uradili negde opet za 5-6 meseci, jer tu se ne radi o tome da mi pripremamo album 3 godine. Radimo mnoge druge stvari, znači radili smo od muzika za pozorišne predstave, za reklame, za televiziju, preko putovanja i ostvarivanja nekih novih divnih kontakta. Stockholm, jer to ćemo sad da pomenemo, da. Kontakta u svetu i komponovanja za druge izvođači, publishing, ugovore i tako dalje. Prosto, ja uvek čekam trenutak kada onako počnu leptirići u stomaku da mi se vrpolje i kada sam u pozonu, ok, uf, možda bi mogla sad novi album, da obradujem ljude, da obradujem sebe, da ono nešto ponudim, eto, svim tim ljudima koji me stvarno onako i poštuju i vole i željno iščekuju svaki moj novi album, jer je to vrlo onako probrana publika i oni znaju da poštuju ovo što ja radim i to je meni najvažnije. Tako da je divan osjećaj ka takvim ljudima
ponudiš deo sebe, jer znaš da će oni to prihvatiti onako sa pažljivo, sa puno razumevanja, sa puno negde osjećanja i da će dugo uživati će ga slušati, yes. preslušavati, da. Tražiti da. Se i naći da, verovatno U pesmama, naravno. To... Med i mleko se stvarno dugo slušao. Ja sam ga izdala 2005. 2006. sam dobila antivinagu. 2005. izašao. I on se sluša, mislim, sluša se i dan danas, što je divno i ja sam presretna zbog toga. Ali, ali su to prosto pesme koje ja pokušam kada pravim svaku pesmu da je napravim za sva vremena. Da ona može da pretrpi promene trendova, da, produkcijskih promena, muzičke produkcije, naravno aranžmana i tako dalje. I da je to zapravo dobra pesma kad samo sedneš za klavir ili za gitaru i otpevaš je uz jedan instrument, da ona može da tada zvuči isto dobro. Tako da produkcija je tu naravno samo stvar inspiracije, trenutka, želje kako želimo da eto, u tom trenutku zvuči ta pesma, ali je, kažem, najbitnije da je to dobra pesma, harmonija, melodija i tekst. To je meni dobra pesma. Kada si mislila da li ima nešto novo, to je ono što oni koji te vole, koji vole tvoju muziku, očekuju, to je koncert. Godinu dana je prošlo od onog prošlogodišnjeg koncerta od 12. juna. Mi smo imali sad koncert u Domu omladine. Dobro. Sad u meseci i po dana, da. U Domu omladine i to je bio onako jedan divan spoj nas na sceni koji smo bili vrlo uzbuđeni i onako smo željno iščekivali da odsviramo ovaj album uživo. Govorim naravno o mom bendu i meni nekih 10 članova benda koji su stvarno vrsni muzičari i obožavaju život, muziku i vole da sviraju ovo što ja pišem. Mislila sam na sve kao što si radila i ranije onu turneju VIP, pa si da li će na tom krenuti, pa, s obzirom da nemaš samo u Beogradu. Da, to je tu smo Novi Sad, Niš, Subotica. Da, Roman i ja smo tu vrlo bih rekla selektivni. I sve što radimo, radimo u našoj produkciji. Smatramo da je to negde najbolji način da se u pravom svetu predstavimo ljudima, onako kako baš mi želimo, u vrhunskim uslovima. Svi ljudi koji rade s nama znaju da su to vrhunski uslovi i samim tim i publika dobije onako jedan dobar koncert. Ne govorim samo naravno o koncertima, radimo i produkciju naših spotova, mojih spotova i svega ostalog i albuma, tako da je to jedan onako dvojac koji funkcioniše radeći od jutra do mraka, ali na kraju tog dana i na kraju svega toga imamo nešto sa čime smo u potpunosti zadovoljni ili zadovoljni pa znamo gde smo pogrešili pa ćemo to da popravimo na sledećem nekom trenutku, ali kažem, za sada je to bio koncert u Beogradu, nadam se da će biti od septembra još koncerata, kako budu naravno svi uslovi dozvoljavali, jer danas napraviti bez sponzora, što mi radimo sve vreme, osim turneje 2007. godine, koja je bila sponzorisana i zbog toga i mogla da se ostvari i napravi. Raditi tako koncerte, znači ići na karte i prosto se upustiti u tako nešto je stvarno onako vrlo riskantno, ali mi to možemo da uradimo jer, kažem, imam jednu onako ekipu ljudi koja me prati, koja sluša i koja dolazi redovno na koncerte, tako da mi se super provodimo na tim koncertima, kao neko dobar parti, dobro druženje. Da te vratim sad u prošlost. Dobro. Da krenemo ona kad sam bila mala, to otprilike taj ovaj deo razgovora koji sledi. Muzička porodica. Rasteš pored klavira, nota, uz stalno pevanje, slušanje, muzike. Koliko te, mislim sigurno te to obeležilo, ali koliko te to usmerilo na ovaj put i koliko to bilo presudno za... Da si rasla u nekoj drugoj porodici, da li bi imala isti ovaj put? To nikad nećemo saznati, ja zapravo ne mogu da se setim trenutka, a da on nije imao veze sa muzikom u mom odrastanju. Znači, od kad znam za sebe, to je bilo pevanje, sedenje za klavirom, komponovanje, smišljanje raznih ideja, kako ćemo ja i ti, na šta ćemo raditi kad porastemo, kako ćemo biti poznate, gde ćemo imati koncerte, pred kojom količinom ljudi ćemo pevati.
to je zapravo bilo kao neka bajka o kojoj mi maštamo, ali zapravo koju sve vreme živimo, jer smo nazve od malih nogu, stvarno, evo, ja sam prvu pesmu napisala tu negde sa 10-11 godina, ali pesmu u pesmu, to što sam pričala malo pre, znači da sam ja sela za klavir, napravila tekst, melodiju, harmoniju i onda smo mi to aranžirale, to je Tina onako isto sa svojih, boga mi, isto tu negde 9 godina uradila prvi aranžman. Prosto je to bilo nešto u čemu uživamo i nešto što zajedno smišljamo, maštamo, neka onako čarobna priča koja je trebalo da se razvija i da raste, što se naravno i desilo. I uživale smo u tome, to je bilo najlepša stvar u našem odrastanju muzika. Osim muzike, naravno, to su i druge stvari koje boje detinjstvo. Koje su te stvari kojih se ti danas rado sećaš? Od najranijih dana, od Londona, recimo. Pa, sećam se jedne onako složne ženske ekipe, pošto smo ja, Tina i mama bile kao tri najbolje drugarice i mene mama rodila kada imala 20 godina, tako da je ta razlika bila divna i mi smo se ceo život dok smo i odrastale i kad smo odrasle bile najbolje drugarice. Sećam se te, znači, jedne složne ženske ekipe koja vežba solfeđo, ide na putovanja malim spačekom do Trsta ili... Jel vas mama stvarno krala iz škole? Jeste, to je, da, to je bilo onako... Mislim, krala po znacima navoda. Da, naravno, ali ne često, bilo je par puta samo to kao, jer bi mogli baš i onda nas trpa u kola i odemo negde na neki divan put. Imala sam tu sreću da sam imala jedno onako vrlo bezbrižno i srećno detinjstvo, ali nikada nisu roditelji dozvolili da budemo razmažene. Dobro, možda su Tina i Anja malo razmažene, ajde reći ću, ali ja nisam, zato što sam prvo dete i onda sam ja nadrljala, ja sam sve radila od odlaska u prodavnicu, spremanja kuće, pomaganja mami, brini o sestrama, to je tada bila samo Tina, pošto smo nas odrasle zajedno, pa onda Anja došla kad sam ja imala 16 godina. Ali to onako, ja sam uvek imala taj, ja sam najstarija, ja moram da organizujem sve, ja moram da pazim na Tinu, ona je sad u moji nadležnosti, čiji mama nije tu, tako da sam ja naučila vrlo rano da moram da budem u kontroli i da radim. Tako da, jedno divno odrastanje, bez i malo onog, da kažem, mama, ja bi ovo, jel mogu ja da dobijem sad ovu barbiku, možeš, sine, ne, to nikad nije postojalo, ja sam znala da užasno cenim svaku lepu stvar koja mi se desi u detinjstvu i poštovala sam izuzetno svoje roditelje i dan danas ih poštujem jer su sve postigli svojim radom i trudom i tako su i vaspitali mene i Tinu da živimo i da se trudimo, da budemo dobri ljudi i kvalitetni ljudi i da se same za sebe izborimo u životu i mislim da je to jedini pravi način da se živi, da budeš kvalitetan čovjek. Tako da, onako, mnogo, mnogo slika različitih od Hyde Parka i vožnje čamcem sa mamom i tatom do, ne znam, ono, odlaska u Norvešku, Renault peticom sa gomilom jastuka i ćebićima nazad za mene i Tinu i igračkama. Onako razne, razne divne stvari i odlaska sa tatom u studio na snimanje mnogih albuma od Bajege, Riblje čorbe, Pilota, Poslednje igre Leptira, gde smo naravno ja i Tina uvek pevala neke prateće vokale, jer smo uvek bile ćućurene onako u uglu, jer smo bile užasno disciplinovane, jer to je sad posao. Ponekad bi nosile neke sveska, papir, da mi zabeležimo šta se tu dešava, jer kao možda će nam zatrebati nekad u budućnosti da naučimo. Da, tako da smo to onako shvatile vrlo profesionalno već tada. I onda ako, ne znam, treba neki vokali tu da se otpevaju, onda kao, e, pa bato, kao, ajde bre ove tvoje dve, one će to brzo, mi stanemo, la, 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 otpevamo i Tako je bila i Riblja čorba i Bajaga i naravno i Piloti. Da, ma svašta, baš smo onako uživale u tome. To je bilo negde vatreno krštenje, uz neko onako opušteno druženje sa svim tim divnim muzičarima koje smo znali od kad smo stvarno bile jako male,
Tako da je to bilo prirodno. To nije bilo nešto, jao, idemo u studio, nego jao, super, idemo, kao sad ćemo mi da slušamo, da pevamo. To je postao deo, prirodna stvar u našem životu. Kada imate onaj prvi zabeleženi snimak? Prvi zabeleženi snimak, to da smo nešto pevale nekom drugom, pa možda... Ja mislim da je bila poslednja igra Leptira, gde smo pevale prateće vokale, možda sa nekih, pa tako, 13. Ja sam recimo možda imala 13, 14 godina, a Tina 11, 12. Možda to neki period bio. I ja to u stvari smatram nekim početkom našeg profesionalnog bavljenja muzikom. Jer smo stvarno tada već počele onako ozbiljno da se snalazimo u studiju i da radimo brzo, koncizno, disciplinovano i uvek je rezultat bio dobar, što je bilo najvažnije. Ali smo uz to naravno išle u školu uredno, muzičku, srednju muzičku, nižu muzičku, srednju muzičku. A kažem još za London ovako, sećaš se tih ranih dana, pa kažeš da je između ostalog negde se stavila da ste gledali musical Evita i da je zahvaljujući toj Eviti ti si bila drugačija od ostale dece na prijemu u muzičkoj školi. Da, sećam se da kad smo se vraćali iz Engleske, vraćali smo se autom i Mini Morrisom, u kome opet su, uvek smo nas dve bile, morali smo da imaju svoj mali deo nazad, gde se spuštaju sedišta i tu je naša sad soba, jer su to putovanja od 5-6 dana u kojima smo uživali i obožavale. I onda smo za vreme tog puta slušali kasetu Evitu, musical, gdje sam ja najviše naravno volila Don't Cry For Me Argentina i slušala to besomučno i terala mamu i tatu da vrte u krug tu pesmu. I onda kada sam trebala da odem na prijemni u muzičko zabavište, tada ne čak ni u prvi razred, nego u muzičko zabavište, sa ostalo deca su pevala ove razne lepe dečije pesmice, a ja sam odlučila da pevam Don't Cry For Me Argentina, pošto sam nekako tu pesmu najviše u tom trenutku volela. I onako moja tadašnja buduća učiteljica i profesorka Jasmina Gavrilović, inače naša dugogodišnja prijateljica posle toga i mamina i porodična, je onako ostala oduševljena zašto dete, mislim kako dete od 6 godina peva tako ozbiljnu pesmu iz mjuzikla, a meni je to bila, ja sam u tome uživala, ja sam se unela, verovatno ne sjećam se, ali znajući sebe, to je bilo onako sa puno strasti, emocije i srca, Don't Cry For Me Argentina, na perfektnom engleskom, jer tad smo živjeli u Engleskoj nekih 3 godine, tako da imam neke kasete gde ja i Tina nešto pričamo na engleskom, ne prepoznajem da smo nas dve, jer to zvuči kao mala engleskinja, onako tečno sa naglaskom. Je li u tom periodu David Clock? David Clock, moja prva ljubav, da. Da, išli smo tamo u predškolsku u Londonu, a to je neverovatno, imam tako neke slike iz detinjstva koje se sećam kao da su se juče desile. Tako da se sećam tog predškolskog, tada smo živjeli van Londona u Redingu, koji ne znam koliko kilometara van Londona, i išli u divnu školu, gde smo imali onako, pošto je to sistem gde očigledno žele da decu postaknu na što više mašte, što više igre, što više neke pozitivnih stvari i energije. Onda smo mi imali u učionici i malu kuhinju gde smo spremali kolače za roditelje, pa smo imali kao malu učionicu gde smo čitali jedni drugima razne neke priče, pripričavali događaje iz života, iz raznih nekih drugih situacija. I onako je bilo kao neko super druženje. Sećam se da tako sam doživljavala taj neki predškolski period u toj školi i bila zaljubljena naravno u Davida Clocka koji ima polomljenu ruku u jednom trenutku i ja sam užasno brinula za njega. Kako će on sad sa tom polomljenom rukom? Ima neku pašu. Svega se sećam, neverovatno, a ne sećam se pre 5 godina šta je bilo, ali to mi je ostalo u sećanju onako baš. Osnovna škola, muzička škola Oslobodioci Beograda, dolaziš... Taj period ne želim da... Za osnovnu školu nisam podnosila. Zapravo, deca znaju da budu... Surova. Da, znaju da budu surova. I smetalo im je zašto sam ja debela. Znači, to je bilo onako, ja sam bila baš punačka devojčica. Mislim, negde...
sam volela život i volela da pojedem, kao što i dan danas volim i toga se ne stidim, ali je to onako bilo pomešano s tim što mi je eto baš tata i poznati kompozitor, a i zašto ti imaš sve petice, mora da je to zato što ti je tata poznati kompozitor. To je negde ovaj, malo odlika našeg mentaliteta, da je to, što, ako si u nečemu dobar, mora da postoji neki drugi razlog. Nije razlog zato što ti realno radiš i učiš i kao ne prestaješ da ono, ne zatvaraš knjigu, nego to je kao... Tako da, ali dobro, mislim, to sam progurala i Boga mi je postala mnogo, mnogo jača nego što sam možda i trebala da budem, ali... srednja škola kada je došla i muzička srednja muzička, ja sam procvetala. To je bilo odjedan put, to su bili ljudi koji me razumeju, druženje. Isti jezik, tako je. Tako da ne idem na mature, to osnovna škola kada me zove, ja sam u fazonu, hvala vam, dovoljno smo se družili u osnovnoj školi, ne želim ništa. Jesi lijepo pisala one, srpski ili su ti bolje išle one prirodne? Volala sam u stvari biologiju, istoriju, matematiku nisam podnosila i dan danas ono, tablica množenja je to je najviše od matematike što znam i što mogu da podnesem. Mada je zapravo muzika matematika, čista matematika, od toga kako slažeš harmonije, gde je ono, kvintakord 5-3, znači odnosi brojeva zapravo čista matematika, ali eto, nije mi išla u osnovnoj školi. A sam voljela, kažem, voljela sam sve ove predmete gde su neke priče, gde se nešto zanimljivo dešavalo, to sam onako baš voljela i da čitam i da istražujem. Školski hor, ništa. Dramska sekcija. Ništa, nemam nikakva ta neke aktivnosti sad van škola, osim naravno muzike. To je bila glavna zanimacija i nije mi bilo ništa potrebno pored. A potpuno sam zapanjena današnjim decom koja, evo vidim po mojim učenicima, to je od... ritmička gimnastika, engleski jezik, gluma, dramska sekcija, francuske, to su... Borilačke veštine. Borilačke veštine, kao neplivanje, gomila stvari, gde deca naravno kao svaki dan potroše neki, ja mislim da imaju možda 2 sata slobodnog vremena za igru. Što, ne znam, takav je današnji, očigledno, Šta misliš, da li su to roditelji ambiciozni ili je to skloniti, ili su od nas, odnosno radi predostrožnosti da bi sklonili decu sa ulicu? Pa, mislim da je ovo drugo i mislim da zapravo u današnje vreme, u našoj zemlji, u ovoj sredini, vrlo bitno dete zapravo usmeriti na neke kvalitetne moralne vrednosti, na kvalitetne stvari, da čita, da se bavi muzikom, da razmišlja pravilno, a vrlo je teško jer je sredina i okruženje ukazuju na potpuno druge stvari, tako da je to taj neki kleš gde u stvari roditelj verovatno mora da se onako bori. Sad ćemo da pogledamo EPP, a posle nastavljamo našu priču. EPP. Reklame su prošle. Voliš reklame? Ne pitam te. Ja koristim reklame da završim neke druge poslove, ali ih slušam uvek. Tako da mi više ostane zvuk. A ti dosta radiš reklame. Pa Tina više radi reklame. Ja sam zapravo više radila u pozorištu, a Tina je baš onako postala ozbiljan specijalista za muziku za reklame i to radi odlično, godinama već. A ja sam onako nekako, u stvari slučajno sasvim sam počela da radim muziku za pozorište. To je primenjena umetnost. Primenjena muzika jeste. Jer je to opet jedan potpuno novi vid otvaranja, slobode u muzici, u izrazu i meni onako jedno, kao odjedan put da ti se otvori jedan potpuno novi prostor, neka ogromna poljana sa suncem i zvezdama i dugom i tu možeš da radiš šta god hoćeš. Nema mnogo pravila, to mi se dopada. Da, odmah pomenem, pošto pričam ovaj segment dotičemo, to je Miris kiše na Balkanu. Da, to je poslednje što smo Romanija radili jeste u Budanijanomu. Da, ali pre toga Bura Jugara Divojevića za koju ste dobili nagradu Joakim Bujić.
Pa onda ovaj, tu su pozorište u Pinokiju, za Pinokiju ste radili, pa za Boško Buha, pa ovaj, doteći ćemo se toga, znači Goli kralj, ja samo, a šta je Carev sin, Dva carstva, Kapetan John People Fox. Jo, Kapetan John People Fox, da. Je jedno od omiljenih. Zapravo smo dva songa koje smo uradili na tekstu Duška Radovića, baš u toj predstavi, Lepojke i Kakao, iskoristili sada za album Beogradski glas, i te pesme pevaju hor Beogradski glas, tako da jedno onako, ma čućete u stvari, jedna ovaj, zanimljiv spoj muzike i teksta i atmosfere. A to je i rad za televizijsku seriju Lisice, ovaj, tako da. Da i to... Ovaj... to je bilo isto lepo iskustvo. Pa ne, uopšte, kada radiš muziku za izvođače, da li za sebe ili za nekog drugog, to su određena pravila. Znači, ja volim pravila jer mislim da ona postoje sa razlogom i treba ih se držati. Naravno, povremeno ih treba malo kršiti i istraživati neke nove ovaj, stvari i naravno i u aranžmanima i produkciji i tako dalje, ali što se tiče to, melodija, harmonija, tekst, to nekako postoji. Kod mene, barem u komponovanju, ja se držim određene strukture koja uvek funkcioniše, koja je dobra, stara struktura, strofa, bridge, refren, middle deo, vratimo se i to je ovako jedna kompaktna celina. Primjenjena muzika opet daje jednu, ima je naravno svoja pravila, ali je u njoj se osjećaš mnogo slobodnije, nisi negde određen muzičkim stilovima, zapravo jesi ako se radi o, ne znam, o sefardskoj porodici, pa je to malo i sefardske muzike, tog melosa, pa opet korišćeni su neki instrumenti koji su tipični, naravno govorimo o Miriskiš na Balkanu, što opet onda pomešaš sa emocijom koja je vrlo snažna u toj predstavi i u knjigama Gordane Kujić, tako da onako, zapravo sedneš i kažeš, ok, kako muzika treba da zvuči u ovoj predstavi i unapred imamo neku sliku i naravno ja komponujući za pozorište sam shvatila da ne volim mnogo da idem na probe, ne volim da vidim kako će to zapravo izgledati, nego imam neku svoju sliku kada pročitam tekst i kada pričam sa rediteljem, tako da uglavnom ostavim za kraj gledanje tih nekih generalnih proba i dam im muziku, evo ono, bilo koji glumac ove predstave će vam reći da su bili potpuno oduševljeni što smo mi njima muziku dali već na pola njihovih proba, bilo je to sve završeno i oni su probali uz muziku i rekli su mi ovo je retkost u današnjoj pozorišnoj produkciji da dobijemo muziku pre nego što se upravo tako reći, pre, uglavnom kaže čujemo nas na premijeri i onda je to onako stani panik iznenađujuće i zanimljivo, ali malo ometa glumca u radu, a ovako su sa muzikom radili i ta muzika im je pomogla i da još više emocije unesu u svoj rad i da i sebe izvuku ono najbolje za taj lik. Tako da volim pozorište. Nažalost, ne radim muziku za pozorište onoliko koliko bi želela i zbog naravno svega ovog ostalog, ali kad se ukaže dobra prilika, nikad je ne propustim. Da se vratimo sada na onu prvu pesmu koju si osmislila, pevala i sve ste završile Titina. I sad tu se pominje studio vašeg ujaka u Norveškoj. Da. Kakav je on uticaj, odnosno koliko je on imao udela u tome što ste vi danas? Pa imao je udela u tome što je... pored, naravno, mame i tate, bio neko ko nas je onako bodrio u tom trenutku, pošto je moj ujak već pre više od 20 godina živi na severu Norveške, u gradiću koji se zove Tromso, nekih 1500 km od severnog pola, u potpunom raju. Meni je Norveška jedna od omiljenih evropskih zemalja, koju često posećujem, kad god imam priliku odem tamo, ali uglavnom proletnje ili letnje vreme, čisto zbog svetla, jer zimi je uglavnom noć, tako da to ne bih preporučila. Tako da smo nas dve i tata otišle, recimo neki letni raspust je bio kad sam ja imala tih nekih 13 godina, 12-13 godina i tada je moj uvek bio veliki zaluđenik kao što i danas za muziku, iako je vrhunski očni lekar i hirurg. Tako da je napravio jedan mali studio u svojoj kući i mi smo tu onako se zavukle, napravile taj aranžman i snimile tu svoju prvu pesmu.
to je bilo potpuno onako za nas jedno otkrovenje i kao evo mi možemo ovo da uradimo, znači sad smo na početku, gotovo je, karijera je pred nama, ludilo i, ovaj, i onda je zapravo bio to stvarno negde početak. I baš mi je drago što je se to desilo u njegovom studiju, u njegovoj kući, u Norveškoj, na severu, gore, u, među irvasima i... Deda Mraz. I Deda Mraz. I snežnim vrhovima i divnom atmosferom, tako da uvijek obožavam, on je onako jedan divan čovek i viđemo se sad već redovno svake godine. Ja sam sad bila u Norveškoj posle nekih 15 godina, oni uglavnom dolazio ovde u Beograd, a ja sam bila posle nekih 15 godina ponovo i onako divno, divno jedno iskustvo, jedan divan odmor od nekih 20 dana koliko sam bila u Tromsu i potpuno sam se vratila preporođena. Regenerisana. Dakle. Ono što je meni interesantno, to je Španija. Znači, Engleska, Španija, odnosno Velika Britanija, Španija, Srbija, jedan odličan miks da se napravi opet nešto vaše. Koliko je Španija imala udela u... Španija je bila jedno, sad iz ove perspektive, stalno o tome razmišljam, to onako kad čovek dođe u neke lepe, zrele godine, onda prelista neke stvari koje je radio sa 20 godine, šta je mogao bolje, gde je možda pogrešio, koju šansu je ispustio. Mislim da je ta Španija, pošto smo mi nazve otišle tamo na poziv IMA i Izdavačke kuće, jedan divan ugovor nam je ponuđen da snimimo zapravo najbolje naše pesme sa K2 albuma, prvog i drugog albuma, na španskom jeziku. Onako uz divne uslove rada, sve je delovalo prelepo, kao onako, kao neka ono, poslastica na koju te neko mami i ti kao jau, divno će biti, super. Onda smo mi otišle i započele rad na tom albumu i saradnici koji su oni nama obezbedili nisu bili ono što smo nazve želele, konkretno za naš zvuk i za naše predstavljanje bilo gde u Evropi i u Španiji. Tako da finalni produkt nije bio ono što smo želele i to je za njih bilo onako, sećam se tog jednog odnosa koji nikada posle toga neću dozvoliti da iko ima prema meni i prema mojoj muzici. Pa kao vi izlaze se iz Beograda, iz Srbije, tad Jugoslavije, kao šta vi zamišljate, vi ste došli u Veliku Španiju gde kao treba da ćutite i slušate šta vam mi kažemo. To je sistem po kojem funkcioniše celokupan muzički biznis u svetu i to je normalna stvar. Ti si prosto tu pion kojim upravlja izdavač ili publisher i tako je negde napravljen taj sistem i on odlično funkcioniše. Naravno da su izuzetak svi veliki umetnici koji su se izborili za svoje mesto, ali kada si prosto došao iz zaraćene Srbije u Španiju gde nemaš te mogućnosti da se boriš i da imaš svoj glas, da te neko čuje i da te posluša, onda je onako dosta, onako osjećaš se frustrirano i zarobljeno. I nazve smo vrlo, vrlo to onako loše prihvatile i prosto smo želele da pobegnemo što pre iz takve jedne situacije. I razmišljajući o toj Španiji, uvek se vratim na isti zaključak, a to je zbog čega toliko želim da radim, zapravo da se bavim muzikom u Srbiji sada, sa 38 godina i dalje, zato što ovde imam potpunu slobodu. Zato što sam ovde... kreator sebe, svojih misli, svoje muzike, svoje karijere, svakog dana, svakog poteza koji napravim, ja stojim iza njega i niko neće mi kaže e kao, šta ti sad tu, ja ću da ti kažem šta treba da radiš. To prosto nikad ne bi mogla da podnesem i kažem, tako funkcioniše celokupan sistem na zapadu i to je težak sistem i neko može da uđe u njega i da trpi i da se naravno svojim istrajnošću i kvalitetom izbori za svoje mesto i za svoj glas, ali, kažem, u toj situaciji u kojoj smo nas dve bile, nismo ni želele, niti imale vremena da se time bavimo na taj način. Možda smo, eto, preskočili taj jedan period, dotakli smo se Španije pre ovaj vašeg boravka u Engleskoj, vašeg, kad kažem vašeg, mislim na tvoj tinin boravak. Da li je bilo hrabro ili su roditelji rizikovali kad su pustili devojčicu od 17 i 15 godina? Iz moje perspektive danas to izgleda... Ne, to danas, da, to je malo drugačije. To izgleda onako strašno. Jeste, ali...
koliko ste vi bile svesne da odlazite same, bez obzira što vam je Engleska bila na neki način poznata, ali opet dve devojčice u belom svetu? Pa uopšte nismo to tako gledali. Gledali smo, ovo je prilika, ovo je ta šansa, gotovo je Kristina, držimo se, idemo u ludilo i idemo da osvojimo svet i da naučimo da se bavimo muzikom na najbolje moguće mesto na svetu, radit ćemo sa vrhunskim ljudima sa kojima smo i radile, imali smo tu sreću i nekako su se kockice složile. Tako da smo Englesku doživele kao neko, jedno od najlepših iskustava muzičkih koje je moglo da nam se desi u životu, jer smo nas dve stvarno sa tih nekih 17 mojih i njenih 15 godina svirale po najvećim klubovima, što po Londonu, to po celoj Engleskoj, svirale ogromne turneje sa mnogim muzičarima, u vrhunskim uslovima, što je onako kad imaš 17 godina, ne možeš da veruješ šta te je snašlo, da ti pevaš, da te prati bend koji je svirao sa svima od Stevie Wondera do upravo Errol Browna, i da učiš odmah na početku kako zapravo to treba da izgleda i kako treba da zvuči i kako treba da, koji je odnos, kako su se ponašaju profesionalni muzičari, kako se ponašaju publisheri, kako se ponašaju izdavači. Znači, upoznao si zapravo sistem u njegovom najboljem izdanju, muzički sistem, i nas dve smo to iskoristile zapravo da ostvarimo najbolje moguće kontakte, da sviramo, da komponujemo, da imamo razne ugovore, neki su trajali po godinu dana, neki po 4-5, mi smo tamo, boga mi, provale se ukupno 5 godina, i imale smo odlične menadžere koji su sve to i organizovali. Tako da, kada se taj ugovor završio, nas dve smo bile sad već malo gladne Beograda i gladne uspeha, da sve to, u stvari, sve što smo tu naučile sada našim ljudima ovde u našem gradu predstavimo, i pune utisaka, pune muzike, došle i uradile zapravo prvi album, K2. K2. Sa vama, to se svi slažu danas iz ove perspektive, donesli ste 95. godine jedan sasvim novi zvuk. Vreme turbo folka, degradacije rock'n'rolla, potpuno jednog haosa u zemlji u svakom pogledu, i vi dolazite sa svojim lepršavim pesmama, donosite potpuno nešto drugo, potpuno drugačije obučene od svih, i dobijete, naravno, epitet odmah Batine ćerke na startu, i nestajete, borite se i dalje. Prvi album, pa posle toga drugi album, 97. godine, Malo sola, koji je opet pokazao vas malo zrelije, i počeli ste da stvarate tu svoju publiku. Kako sad gledaš na te godine, 95. 96. 97. biti toliko različiti i onako pionirski početi da radiš nešto što su tvoji roditelji radili mnogo godina pre tebe, isto tako pionirski? Pa, bit ću kratka. Kada pustim jedan od ta dva albuma danas, konstatujem da se nije mnogo stvari pomerilo na bolje, naravno da jeste, ali oni i dalje zvuče sveže, zvuče moderno, zvuče drugačije, ali ja čak mislim da tu nema mnogo veze sa muzikom, upravo ima veze sa energijom, sa time što smo nas toliko imale nekih dobrih vibracija u sebi koje smo donele upravo sa jednog mesta koje je takvo samo po sebi, jedan ono sklop raznih kultura, rasa, mirisa, ljudi, iskustava, dešavanja, i da smo samo to nekako sručile u nekih 35 minuta muzike raznih stilova, od džangla, R&B-a, soula, rock'n'rolla, svega tu bilo, balade, znači, ali, mislim, evo, moram odmah se nadovežem, moj album u mojoj sobi, moj album Med i mleko, to je isto tako jedan, onako, kao lepeza raznih muzičkih stilova i raznih raspoloženja i atmosfere, zato što sam sve realno to ja, i tada smo realno sve to bile ja i Tina, jer ja muziku doživljavam kao život, znači,
u jednom trenutku sam tužna, patim, sedim za klavirom, gledam kroz prozor, pišem neku pesmu na fantastičan tekst moje pokojne mame koji me dovodi do kraha. U sledećem trenutku pogledam kroz prozor, pa je sunčan dan, pa izađem napolje, okrenem prijatelje, popijem kafu, nešto lepo, neke novo, ono, mala duga na kraju tunela se pojavi, nešto lepo. Stalno se ide iz jednog u drugo i to tako ide, takva je muzika. I zato ja nikad ne volim da radim albume kao što ni tada nismo radile, kao od prve do poslednje pesme, to je ovaj muzički stil, to je ovo raspoloženje, zato što je to meni dosadno i tako ne živim. Živim užasno onako punim plućima i sa puno strasti i patnji i veselja, ali sve je to ono, ekstrem, nikad nije... Sredina, ja ću sigurnim umeren. Putem, polako, to nažalost ne postoji. Nekad je to nažalost, ali većinu vremena sam sretnja što sam u tim bacanjima, život me baca levo desno. Pa se spotova sećam, tada isto ste napravili revoluciju sa spotovima, ajmo u život, kojima se priča, pa i dan danas mogu da se ovaj, vide onako potpuno drugačije i vas dve sa tim potpuno neobičnim imidžem koji su počele da kopiraju neke prave devojčice da, i da prenose. Samostalna karijera je nešto što je posle toga usledilo, ne zato što su se sestre posvađale, daleko od toga, nego zato što je tako ste osjećali jedna i druga. Da. Pa došlo je do... Traženje svaka u stvari tražila sebe. Jeste. I mislim da je to bio pravi potez, najbolji mogući potez što smo zapravo se negde odvojile i rekle, ok, uradile smo nešto zajedno što obožavamo, što je naše, što je upravo izašlo iz neke naše zajedničke ideje, iz zajedničkog cilja i energije, ali vreme je da svaka za sebe negde pronađe tu neku svoju ličnu priču. I ja sam recimo dok smo zajedno radile bila onako, mogu slobodno da kažem, pomalo lenja muzički. Uglavnom je Tina radila većinu aranžmana i bavila se muzičkom produkcijom i komponovala i boga mi i pevala dosta toga na albumima, a ja sam onako bojažljivo, pa dobro, kao ja ću, ajde Tina nek to peva ili ne komponuje, ja ću tu pored nje, nisam voljela nekako da budem, da sad ja tu nešto budem glavna. Međutim sam shvatila kad smo prestale da radimo zajedno, da ja zapravo imam mnogo tih različitih stvari koje nisam probala i koje nisam iskusila i koje nisam apsolvirala, znači moram da ih naučim. I tad sam u tom trenutku upoznala i Romana, koji je u to vreme svirao u grupi Playboy, bio basista grupe Playboy i tekstopisac i kompozitor. I nekako uz njegov nagovor, uz nagovor mog oca isto, koji mi je odavno rekao, Monika, nemoj da budeš samo pevačica, nego pored toga što znaš da pevaš, nauči aranžiranje, produkciju, orkestraciju, kompoziciju, znači budi svestrana muzička ličnost jer nikad ne znaš šta te u životu čeka i zapravo čime ćeš možda želiti sa svojih 40 godina da se baviš, možda nećeš više želiti da pevaš. Tako da su njih dvojica zapravo najzaslužniji što sam ja se ubacila u studio, bukvalno zaključala, bacila ključ i rekla, a sada da ja upoznam sve ove divne instrumente, da provalim sve ove divne kompjuterske programe na kojima se radi trenutno u svetu muzika i da vidim da li ja mogu nešto u tom smislu da doprinesem. I tad sam napila svoje prve aranžmane, samostalne, i onda sa Romanom naravno, i počela da eksperimentišem. Tako da, kad sam shvatila šta mogu, i koliko mogu, to se ovako je sve... Samo se širilo, otvaralo se. Da. I dan danas učim i naravno stalno želim mnogo, mnogo više da naučim i da radim. Ali od tog trenutka smo zapravo Roman i ja napravili taj neki naš mali tim koji se jako lepo sve ove godine dopunjuje i jedno drugo bodrimo i onako... upravljamo jedno drugim zapravo u svakom muzičkom pogledu, znači u toj vidu aranžmana, produkcije, želimo da ovaj drugi što više nauči, da bude što bolji, tako da je jedan onako, jedna dobra energija zajednička. Od tada, kad si počela sama tog zaključavanja, pa do 2006. godine i MTV nagrade,
nekako je kratko vreme prošlo. Kratko, opet dovoljno dugo da pokažeš šta možeš i šta znaš. MTV nagrada nas je sve obradovala. Među vremena su stigle i neke druge nagrade i stizale su i ranije za rad i K2, a kasnije i za tvoj i razne priznanja, ali onda MTV nekako smo svi s nestrpljenjem čekali. Mada nekako, znaš, ja se sjećam tog trenutka kad smo svi rekli, ma da, nema ko drugi, ne može niko drugi, to je sasvim sigurno. Šta osjeća umetnik kada se nađe na jednoj sceni, gleda ga milijardu i po ljudi? To je bilo nešto, ja mislim da je to možda najlepših, najsrećnijih 5 minuta mog života, definitivno. Mada sam bila onako oduševljena i kad sam saznala uopšte da sam nominovana, a saznala sam kad sam bila, to nikad neću zaboraviti, jer sam bila, tada sam držala jedan mali improvizovani azil za životinje i za prijemne ambulante veterinarskog fakulteta u Beogradu, i bilo je tu nekih 4-5 boksova i ja sam odlučila da posvetim nekih 2-3 godine tome i da pokušam da spasim što više pasa i mačaka koji mi se nađu na putu, koji drugi ljudi donesu, koji su već tamo, kojima treba pomoć. I onda sam uspela, eto, za ti neke 3 godine da udomim, boga mi, nekih 50-ak pasa i presveća sam zbog toga. To je nešto najlepše možda što sam u životu uradila. Ali u tom periodu, znači, baš se dešavala nominacija za MTV nagrade i ja sam jedno rano jutro došla, kao što sam i dolazila svaki dan, od nekde 7 do 1 sat posle podne, i obukla svoje gumene čizme, radničko delo, lopatica, čisti bokse, vraća seno, hrani, vodi kod lekara, vakciniši, steriliši, ludilo. Znači, potpuno to je jedan onako vrlo zahtevan posao, ali divan. I stigla mi je poruka na telefon, kupuješ, častiš pićem, nominovana si za MTV nagradu. I ja se sećam da sam vrisnula od sreće i onako sam skočila u vis i kučići su bili prvo onako u fazonu šta je sa Aleksandrom danas, nešto nije u redu. Onda su shvatili da se užasno veselim i onako sam se zatočala i bacila se na travu, pošto tamo je divno jedan onako travnata površina, i oni su svi počeli skaču preko mene, donose igračkice da se igramo. Znači, onako potpuno jedna divna slika koja mi je ostala onako, zauvek će mi ostati. I naravno, tad sam pomislila, bože, divno bi bilo da dobijem ovu nagradu, i moram da kažem iskreno da sam je baš želela, možda sam je zato i dobila, jer sam se nekako toliko nadala, jer bi to meni kao nekome ko je odrastao uz MTV, onako mi je to bilo kao, jao, MTV nagrada, to je nedodirljivo, to je prosto neverovatno. Nažalost, MTV nije danas ono što je bio onda, malo je otišao u neke druge priče, ali prosto mi je to ostalo kao, eto, neka nedostižna stvar. I onda kada sam dobila nagradu, sam bila presrećna i zbog sebe, i zbog Beograda, i zbog naše zemlje, zbog toga što, eto, to kao bio prvi put u istoriji naše male zemlje, da kao se tako nešto desi. Tako da, baš lepo. Da, posvetila si tu nagradu i svojoj mami. Da. Da, žao mi je što, mislim, ja negde kapiram da ona to negde videla i znala, i pošto ona stvarno se onako sa ogromnim požrtvovanjem i posvećenošću bavila mojom i Tininom srećom i odrastanjem i tome da nas dve budemo zadovoljne, onako pametne, kvalitetne žene, to je stvarno onako pokušavala da nas na taj način vaspita i da nas usmerava. Mislim da je sve ovo što se sad dešava sa mnom i što sam uspela u svom životu da ostvarim, a tek me čeka mnogo toga što želim da uradim, ovo je za mene nešto malo, a tek onako treba da se desi mnogo toga. Mislim da je to zapravo najviše možda njena zasluga, jer je, kažem, svojom energijom i svojom ljubavlju toliko nas bodrila, ali na onaj najčistiji, najpravilniji način kako rodite treba da usmeva svoje dete. Ne svoje ambicioznosti, nego zato što... Tako, zato što nas voli, zato što vidi da nas u tome uživamo i vidi negde u tome dobru stvar. Tako da, sam baš želela da to kažem, onako je vrlo emotivan trenutak bio za mene i naravno i Beogradu i Srbiji, jer sam, kažem, osjećala sam se ponosno što mogu da kažem da sam odakle sam. Sa svim onim teretima koje si nosila i sa onom pričom i Španije i engleski i svega što je bilo pre toga.
Posle toga nisi stala, nastavila si da radiš, pa je onda krenula turneja, ona prva 2007. Pa posle toga 2008. odlazak u Švedsku. To je divno iskustvo. To je interesantna priča i rad sa interesantnim ljudima. Da, sa zapravo nekim od najboljih švedskih kompozitora. Ali to je onako, to su eto neke stvari za koje se ja stalno borim da se dešavaju. To je meni kao kompozitoru bilo jedno iskustvo neprocenjive važnosti, zato što sam dobila poziv od publishing kompanije Air Chrysalis, Skandinavija, da odem u Štokholm i zapravo je to negde bio mali test koji su oni meni napravili i prošla sam ga, hvala Bogu, uz pozitivne kritike, da posvetim nekih mesec i po dana radu sa najboljim švedskim kompozitorima i to je izgledalo ovako. Imaš zakazan songwriting session ili znači komponovanje pesme sa tim i tim producentskim timom u jedan sat sutra. Ideš u njihov studio i želim da izađete posle 5-6 sati sa barem jednom dobrom pesmom zajedničkom. I ja kao neko ko je ceo život komponovao ili sam, ili sa Tinom, ili sam Romanom, ne postoji osoba druga sa kojom sam ikad u životu napravila pesmu, to mi je onako bilo malo, šta ako mi se neko ne dopadne, šta ako se ne sklapiramo, energije se ne sklapaju, šta god, mislim, loš im je dan, meni je loš dan. Shvatila sam da to tako ne može da bude i da nema lošeg dana i da je to odlična prilika da ja u stvari zapravo sve ono što znam i umem pokažem i da im dokažem da sam ja došla iz Beograda da malo pokažem šta žene iz Srbije mogu da urade i pokazala sam im, boga mi, Šveđani su ostali u fazonu, dobro, mi nismo još sreli ovako ratoborne, ambiciozne žene koje onda su došle u studiju, jer ja sam ušla, rekla, dobar dan mladići, šta ima danas, kako smo, super, lepo, oni kao, pa ajmo kao što malo ćaskamo, uglavnom su mi pitanja bila na početku, pa kao, je li vam teško u Srbiji? Kažem, ja, jeste jako teško, snalazimo se mi, ne brinite vi za nas. I onda bi sela za klavir i malo prošla kroz neke onako lepe akorde, otpevala nešto fino i onda bi oni promenili priču za onako ovako i bilo bi, aha, pa čekaj, onda bi gitara, neko bi uzeo neki drugi instrument i jedan put bi mi za sat vremena imali pesmu, neke od njih su se našli na ovom albumu u mojoj sobi, to je u jednoj sekundi i to je to. Jer prosto ih je oduševila samo činjenica da sam ja tu došla vrlo spremna i jako sam imala negde tremu kao, aj, kako ću se snaći, nisam to ranije nikad radila, ali sam stvarno onako se osjećala ponosno da ne samo što ću predstaviti sebe, nego stvarno moram da probam, ajde, pošto oni misle da smo mi tamo jadni neki Srbi koji sede utučeni od svih ratova i silnih grozota koje su nam se dešavale, da oni malo vide da to nije baš tako i da ima ljudi koji rade neke onako zanimljive stvari u našoj zemlji. I mislim da sam im potpunosti promenila mišljenje i svi žele da dođu ovde i da se druže i da čuju šta se to u našoj muzici dešava. I ono što je najbitnije, potpisala sam dobar publishing ugovor za neke od tih pesama sa tom kompanijom i kažem, sebi dokazala zapravo najviše, ok, ovo mogu i snalazim se dobro u situaciji gde sam stavljena na test, ajmo, odmah pevaj, odmah sviraj, odmah komponuj. I to je ono što je zapravo moj otac meni oduvek govorio, nauči, znači budi spremna, jer nikad ne znaš šta, u kakvu situaciju ćeš doći da moraš odmah, za 5 minuta, znači nema to kao, znači, ajmo mi se sad upoznemo, da ćaskamo 7 sati, da pričamo o svojim životima, nego radi. Ajmo, radi, pokaži šta znaš. I to je ono što se zapravo najviše na zapadu ceni. A New York 2009. Jo, New York je bio divan, to je tako lep i inspirativan grad. I čim, prvi put u životu sam sad sa Romanom bila u New Yorku i onako sam ostala potpuno zaprepašćena kako je moguće da nikad nisi bio u nekom gradu, a osjećaš se kao da si u njemu od uvek. I taj jedan osjećaj pripadnosti, tako je, kao da si u nekom dobrom hollywoodskom filmu gde je sve moguće i to mi se jako dopalo. To mi se inače dopalo i u Njujorku i Los Angelesu, zapravo dva jedina američka grada koja sam posjetila. Što terate da maštaš, da sanjaš i da radiš na tome, da ostvariš
ta maštanje i te snove zato što zapravo je moguće. Imaš taj stalno, taj, kao da ti piše, kao one svetleće reklame, sve je moguće, radi i ostvarit ćeš, napredovat ćeš ako uradiš to, ići ćeš dalje. Tako da, New York je bio dobar isto trenutak i nadam se da ću sad u skorijem periodu otići opet do Los Angelesa i čak i do Nashvillea, gde isto želim da ostvarim neke nove kontakte, jer je to onako isto jedno zanimljivo muzičko tržište, američki pop country, koji mi se jako dopad, volim da ga slušam i vidjet ćemo razne stvari, onako smišljamo i želimo da ostvarimo. Ima tu nekih poslova koji su započeti, ali dobro, nažalost, naše vreme je ograničeno. Da, ograničeno. Ja verujem da će biti prilike da nastavimo. Mnoge priče nismo dotakli, ali mnoge priče, mnoge događaje koje su obeležili i tvoje odrastanje, i tvoj život, i tvoju muziku, i tvoj uticaj na sve što si uradila ovde. Nismo uopšte pomenuli neke muzičke situacije. Bože moj, ima toga toliko. Šta ti želim? Želim ti ono što i ti negde želiš, a to je da nemaš samo jedan svetski hit, nego mnogo svetskih hitova, da ostvariš taj san, da imaš kuću na okeanu i ranč gde će biti puno životinja i puno male dece. Lepo je maštati, a ti si dobro i da ostvariš. Mislim, do sada si sve ostvarila, nema razloga da... Pa da, mislim da je Walt Disney rekao, to mi je potpuno fantastično, if you can dream it, you can do it. Znači, ako sanjaš, to možeš da ostvariš. Mislim da je to negde najčarobnija parola koju treba čovjek da mu svetli u glavi ceo život i da realno mašta i sanjar i ima snove i da radi na tome da sve te snove ostvari, jer je stvarno sve moguće u životu. To mislim da je svako doživeo u svom životu da kaže stvarno je sve moguće. Da, ti si imala jednu priču, ja ne mogu sad da se tačno setim, da ti kažeš 100% želiti, 100% se raditi na tome i onda se 100% i ostvaruje. Ovo je parafrazirano, to mnogo bolje. Je, pa upravo to, mislim da je da samo čovek treba da ima vrlo jasan cilj. Kao neku sliku tog sna, koju vidi vrlo, vrlo onako jasno, kao da se sad dešava i onda mislim... Berit u sebi svoj cilj 100%, volite to što radite 100%, radite na sebi, budite spremni 100% i uspjećete 100%. Tako je. Hvala ti puno. Hvala tebi, Goca, divan razgovor, hvala puno. Poštovani gledaci, za kraj ostaje mi da vam kažem što vam uvek kažem, a to je doviđenje.